Zapravo. Dobro veče. Veče. Ovo je Sanja iz Beograda. Sanja, veliki pozdrav za vas. Pozdrav i za sve vas, Darka, Jovanu, Sandru. Hvala. Ja ću ovako za kraj da vam svima poželim sve najbolje. Vi ste divni, hvala vam takođe. Jer znate šta, nikada u životu još nisam pozvala. Stvarno? Ali sam izrevoltirana slušajući ljude koliko smo postali zli i da toliko vređaju, daju sebi za pravo da vređaju učesnike, tako da recimo da mi je možda Jovana malo draža od Sandre, ali obe su odlične. Prvo mi je Sandra bila među favoritima, ja nisam nikakav fan, niti imam fan stranice, niti Instagram, ali više gledam reality kao psihološku igru i obe su se one lepo snašle, jer tu su bile različite i devojke i momci i neko sa margine i neko ovakav. Tako da bi... A znate što je zanimljivo? Izvinite što vas prekidam. Najbolje Jovani bi rekla da ne obraća pažnju i da ne nastavlja dalje da živi reality posle ovih emisija. Sandri isto da poželim uspeh. Hvala lepo. Tako da... Hvala lepo, takođe sve najbolje. Hvala vam, Sanja, puno. Hvala, Sanja. Budite svoje, ne dozvolite da vas svađaju ovo, a da vam kažem, prijatelje, valjda imate van reality, a sad gledam neke koji nastavljaju i žive samo život sa tim ljudima iz reality, a to mi nije jasno. Valjda ste za toliko godine ipak stekli van zadruge svoje prave prijatelje, a ovo mogu biti neka, da kažem, površna, pa vremena možda se i svoje. Jovana, sve najbolje sa Stefanom, pa dokoliko traje. To je život, nikad ne postoji garancija. Sandra, i tebi želim, drago mi je ako si se zaljubila, ako nisi, naći ćeš i ti ljubav. Jel čujete vi da Sandra ima udvarače da je šalju ozbiljne poklone? Čujem, čujem i treba da ima. I treba da se raduje ako ima i da je uspeh karijera. Hvala vam najljepše, Sanja. Sve u svemu želim da vam... Kažite? Kažem, hvala vam najljepše. Da, sve u svemu želim da kažem, pošto se bliži kraj, ne dozvolite, jer ne mogu da slušam ovu gomilu ljudi, izrevoltirana sam kako zove i vređa i daje sebi za pravo, a da skriveni i za slušalice, da kažem, vređaju tako vas i ponižavaju, tako da, eto, ja sam od onih mirotvoraca. Hvala, Sanja. U svakom nađem nešto dobro. E, to bravo. Zato ste vjerojatno i srećni u životu. Svaka pa jesam. Jesam, imam ja čerku 33 godine, evo sad ću postati baka. E, čestitam. Čestitam. Eto, vama sve najbolje i želim vam prijatnu noć. I da ne bude više ovih hejtera. Svi ste vi dobri na svoj način. Hvala vam, gospođo, divni ste. I zovite nas čim se u vašoj porodici budu desile te lepe vesti, pa eto, da nas obradujete lepim novostima. Ovo je prvi put da sam zvala, jer sam bila izrevoltirana koliko ljudi vređaju vaše učesnike. Hvala vam mnogo što ste se javili, prijatno i laku noć. Kada već govorimo o prijateljstvima u zadruzi i tom, da kažem, tvom problemu, vratit ću se na Sandrine izjave koje je pre nekoliko dana dala za naš portal Pink.rs, ne znam da li si čitala njen intervju. Malo samo naslov, bit će pak obi zvi. Pričala je o tebi. Eto, koliko me zanima više i o sebi ne čitamo kamali. Između ostalog je Sandra Rešić tada rekla, svi su mi govorili, odnosno zapravo odgovorno tvrdim svi, kako je moguće da uopšte provodim vreme sa Jovanom. Koliko god da su mi drugi govorili da nema svrhe i da nema uopšte poente s njom razgovarati, ja sam se maksimalno trudila da joj pomognem, ali ona uvek ustane i krene da spinuje priču kako njoj odgovara. Zbog čega su ti, Sandra, svi govorili kako je moguće uopšte da provodiš vreme sa Jovanom? To onako zvuči baš
Pa zato što imam i smrdljivu haljinu, Darko, kako može se tešta? Ne, nije to do smrdljive haljine, čekaj sad, ajde da se uozbiljimo. Znamo mi šta je sve. Nego, nije to bilo više do provođenja vremena, koliko je bilo do toga što negde se videlo u kući da, na primjer, ona i ja povremeno dođemo, pa sednemo, pa razgovaramo o svemu i svačemu. Naravno, to se odnosilo na ono gde ja nju negde džvanjkam onako kao da sam i mama ili starija sestra, šta treba i kako treba. Tako da, i negde su mi ljudi prilazili i govorili mi, ne razumem, ona je izgubljen slučaj, od nje je tu pomoć nema, šta god da je posavjetuješ, ona će ustati i reći opet svoju priču. A nisi savjetovala, izvini, samo Jovanu, nego si u vezi sa Jovanom, zajedno sa Kenanom, savjetovala i Stefana Karića. Hajde da vidimo i kako je to bilo.